Draga braći i sestre, veoma se radujem što sam večeras zajedno sa vama. Kao što je rekao brat Danijelu, nije ovo prvi put da sam ja u Makedoniji, u Skoplju, to nisam ni brojio, to je bilo više puta, mnogo. Ali bio sam i ovdje u ovoj crkvi, bio sam u ovoj zgradi, tačno ćemo kazati kada, januar mesec 1976. godine. Pastor je bio ovdje Miša Radovanović. Se sjećate neki od vas? A ja sam bio pastor za mlade u Niškoj crkvi i bilo je puno mladih tamo i onda sam ih vodio na skijanje zimi da idemo na Popovu šapku. Pa smo došli ovdje da budemo za subotu i onda smo išli tamo na planinu da se skijamo. I bilo nam jako lepo. Inače smo putovali vozom, pa onda busom do Tetova, ne znam ja kako smo mi se to prebacili, ali bilo je divno iskustvo. Poslije toga sam još bio ovdje u ovoj zgradi i kod vas, a gdje sam sve bio, to je sad duga priča, sad bi trebali baš da me slušate dugo. Ali, naravno, kao pastor radio sam ovdje u Nišu sam počeo, pa sam onda u Severnoj oblasti, pa sam posle radio u Uniji, bio sam dekan našeg fakulteta, potom sam išao u Englesku i tamo sam radio u našoj diviziji 20 godina, u međuvremenu u generalnoj konferenciji, 3 godine sam radio od 2006. do 2009. I 2017. godine nisam ja još, Danilo, bio za penziju. Znaš, mi smo tu nekako generacija blizu. Kakva penzija? Mi dok dišemo ne idemo u penziju. Ali sam odlučio da se vratim svom narodu, da pomognem svom narodu u ovom vremenu velike krize. Jeste još da nije bila pandemija u to vreme, ali narod je bio i kod nas i u cijelome svijetu u nekom haosu, u nekoj neverici, neizvesnosti. Neko novo doba je počelo, opet iz početka. I ljudi su bili zbunjeni. I osjetio sam veliki poziv da treba da se moja supruga i ja vratimo, da bi, eto, još nekoliko godina, dok Hristos ne dođe, dokle god je moguće, pričali ljudima o toj divnoj Hristovoj istini, Hristovom učenju, o tom evanđelju koje spasava. Mi ga iskomplikujemo, to evanđelje, napravimo teret i balast, znate, pa to bude teško hrišćaninu da hoda kroz ovaj život. A Isus kaže, ne, lako je, ja sam sve uradio za tebe, prihvati me, veruj u mene, sledi me, ja sam ta istina za koju ljudi danas tragaju, šta je istina. I kad ti mene slediš, ti ćeš biti vidjelo i svetlo s drugima. I tako smo mi odlučili da se vratimo i započeli smo nešto što sam ja radio na engleskom, a vi znate, neki od vas Live Connect što smo radili, a onda sam započeo na srpskom, Više od života, i evo punom parom to radimo. A evo sad smo ovdje, brat Dragan i ja, da malo vidimo u Makedoniji, na makedonskom šta možemo još da pojačamo, taj medijski aspekt. Jer mnogi ljudi ne mogu više da dolaze i bit će to sve teže i teže da se mi viđamo, ali preko medija možemo. I treba razviti koncept i strategiju kako da taj način posla razvijemo. Dakle, ova pandemija, već ušli smo u 2. godinu te krize, nas je dovela nekako do neke vrste zida. Čup! Hoću ovamo, hoću ovo, nema vrata, nema prozora. Gde ćemo dalje, šta ćemo, kako ćemo? Nekako se čitav sistem i ovaj svet koji poznajemo urušio. Nije to kao nekada. I sad se uvijek priča, mi stariji, nekad je bilo stabilno, jasno, sve, a sad nešto sve se uzdrmalo. Kao i sinoć zemljotres što je bio. Ste ga osjetili? Vi ste tu navikli, pa niste ni osjetili. Pa ja onako drmi se kreve, šta je ovo, ponovno još jedan put, 3 puta je bilo. Glavno rekao, izgleda sam došao u Skoplje kao 63. Sjećate tada? Jesi sjećate nekog brata koji je stanovao na visokom spratu kad je vikao, Gospode, polako, polake, kako se kaže to na makedonskom? Poleka, kaže Gospode, samo da on siđe dole. Jer neko od vas zna za to? Da. Kako Čovski, ja? Da li je to bilo svima nama interesantno, kako je bilo strašno, dakle, taj veliki zemljotres. Dakle, došli smo nekako kao u krizu, zid, udaramo, gde ćemo dalje? I ljudi se pitaju, i znate u kojoj smo sad situaciji? Mi smo u situaciji da postoji rat za istinu, vodi se bitka za istinu. Šta je istina? Ko može da nam kaže istinu po pitanju pandemije?
A mi koji znamo evanđelje i Hristovo učenje, mi znamo da postoji jedno veliko pitanje, ne samo pandemija. Mi znamo da Duh proroštva kaže u velikoj borbi da virus se pravi đavo, da uništava ljude. Tu je tačka, nema tu šta da mislimo. Đavo sam. U Srbiji mnogi stručnjaci, lekari, viđeni ljudi su već na televiziji rekli ovo nije prirodni virus, ovo je đavo napravio. Sami stručnjaci rekli, jer vide da je nešto neobično. Ali veća stvar od toga, veći problem, veći zid na koji smo mi naleteli jeste što ljudi tragaju za istinom, rat za istinu i ne znaju gde da je nađu. A svetom vlada, da kažem, neko pomodarstvo, da istina u stvari nije ni bitna. Nije bitna istina, bitna je kako se ja osjećam, bitno je kako je meni. A šta je istina nije važno, kako je meni. Dakle, u suštini laž vlada ovim svetom. I što bolje možeš da lažeš i manipulišeš, uspešniji si u životu i u biznisu i u politici, i u životu pa i u crkvi, ljudi uspevaju. I onda postaju modeli na koje se, eto, mladi, nažalost, ugledaju. Ekonomija, sami znate, po celom svetu je u velikoj krizi. Predviđa se da do kraja ove godine će biti velika recesija i velika kriza. Nezaposlenost će se povećati i kada ljudi teško žive, onda dolaze društveni nemiri. U celom tom procesu svest se polarizuje, menja i to velikom brzinom i nekako se uvodi srednjovekovno sujeverje koje zamračuje ljudske umove. Jeste primetili kao da počinjemo da idemo u srednji vek? Jednoumlje, i versko, i političko, i sve. I nema tu više pluralizma, nego paralelizma. A to dovodi do sukoba. U celom tom haosu, znate koji je naš zadatak? Da budemo videlo. A možeš biti videlo jedino ako slediš onoga koji je apsolutna istina, ne adekvatna istina. Adekvatna istina je moje mišljenje, nego apsolutna istina, to je Isus Hristos. A da bi bio videlo, moraš poznavati to koji je Isus Hristos. A da bi ga poznao, moraš da se družiš. Sad Danilo kaže, mi se kao znamo, ali nismo se viđali dugo i sad to malo mora da se popričamo, da povežemo konce. Ali s Hristom, ako tako mi svaki 20-30 godina, nema ništa od toga. Ti moraš da se družiš svaki dan sa Hristom, da bi se poznavao, a kad se poznaješ, onda dišeš jednim, dišemo zajedno, i onda možeš da reflektuješ nekoga, a to je Isus Hristos. I znate kako? U celom ovom haosu postavlja se pitanje u kojoj meri mi razgovaramo sa Bogom, ali ja ne mislim ono, ujutru ustanemo, Bože, hvala ti što se mi čuo ove noći, čuo me danas i onda izređamo šta Bog treba da radi toga dana i doviđenja i uveče, hvala ti Bože, bio si dobar, čuvaj nas ove noći, samo Bog kako treba da radi i mi to njemu izrecitujemo, nego u smislu druženja, razgovora, da se bolje upoznamo. I tako ću vam sad ispričati slučaj dvoje mladih ljudi. Ti dvoje mladih ljudi, muško i žensko, su se čak i zaljubili. I kad su se zaljubili, ubrzo su odlučili da se venčaju, svadba, ušli u brak, a znate kad se u braku nađu muško i žensko, posle izvesnog vremena, ko dolazi u društvo, u tu porodicu? Pa beba dolazi, svaki roditelj čeka, to je veliki trenutak. I oni su volili da imaju bebu, ali nikako beba ne stiže. Do te mere da posle izvesnog vremena su odlučili da odu do lekara i da se pregledaju, da vide da li ima nekih problema. I lekar je ustanovio da supruga, dakle žena, ona ima problem, materica je bila fizički oštećena i rečeno je nema šanse da se to popravi. Nema nijedan lek, nema ništa što bi moglo da se učini da bude sve to na svom mestu, da ona može da zatrudnji. I kaže, sa time se morate pomiriti. I oni su se vratili kući uplakani, tužni i žalosni. Usput rečeno, da vam kažem, oni su bili verujući ljudi, verovali su u Boga, dakle, znali su za molitvu, odlučili su se da se mole Bogu i bili su jako tužni, zašto ne može imati dete. Jeste da postoji mogućnost da usvoje tuđe, ali volili su svoje. I onda su se molili su se 1 godinu, svaki dan. Kaže se u izveštaju te priče, svaki dan su se molili i muž i žena. Bože, ti učini čudo i tako dalje. Svaki dan. Znate ono kad svaki dan isto to, onako baš se čovjek umori. Posle 5 godina muž je odustao da se moli. On je objavio
rekao je svoje ženi, znaš šta, ja više neću tu molitvu da ponavljam, meni je jasno da Bog ne daje odgovor, to znači nećemo imati decu, hajde da usvojimo u porodici, u familiji, u široj familiji ima puno dece, daj da uzmemo nečije dete od familije i da othranimo, iškolujemo i eto, to će nam biti radost. A supruga je rekla, ne, kaže, mene je Bog stvorio i Bog može da me izleči. On je moj stvoritelj i moj lekar. I ona je sama nastavila 6, 7, i 8, i 9, i 10, i 11, i 12, i 13, i 14. Ne borim dane, nego godine, jeste svesni. I 15. Posle 15 godina, baš je to zamorno, istu molitvu svaki dan, uzela je veliki papir, ovako A4, i onda ga je isekla na 4 dela. 4 jednaka dela i napisala 4 moguća odgovora. Prvi odgovor je od Boga, ona je to tako htela, rodit ćeš, nećeš roditi, usvoji tuđe dete i 4. papir je bio prazan, znači ništa. I onda ona savila to i pomolila se i kazala, Bože, da izvučem odgovor koji je tvoj, ne mora biti pozitivan, rodit ćeš, ne mora. Može biti negativan, može biti usvoji, ali hoću da čujem odgovor od tebe, kao mog stvoritelja. Ona se pomolila tako, otvorila oči, nije htela da gleda gde su ti papiri, jezda je mali broj 4, uzela jedan papir, otvorila i pisalo je, rodit ćeš. Bog je odgovorio, rodit ćeš, na papiru. Kad sam ja to čuo, ja se mislim da bi ja to uradio, nekako nisam siguran. Danilo, šta kažeš ti? Pismeni dokument. Ne znam. I ova žena ode kod muža i kaže, evo šta piše odgovor na molitvu. A on kaže, ja verujem u Boga i Bog možda učini čudo, ali 15 godina je malo dugo. Te godine je ova žena ostala trudna. Te godine. Znate koja je to bila radost? Kaže se u toj priči. Kad se rodila beba, bilo je muško dete, vi znate da se onda da se daje ime detetu. I onda su mislili koje će i odlučili su da tom detetu, tom dečku daju ime Miroslav. Šta kažete? Šta kažete? Amin, haleluja. Pa predstavi me Danilo, Miroslav Pujić. Da, to sam ja. Moji svi bratići i sestrići su pomrli već, a neki su već u 90. Ja volim što sam se kasno rodio, pa ću duže živjeti. I pitam se zašto je to tako. Jel da se, to je interesantno sad, zašto je to tako bilo? Sad da vam kažem, pošto znate da je u pitanju meni. Moja mama, kad je nosila bebu, tad nije bilo ultrazvuka da se zna muško-žensko i rekla, ako bude muško, bit će propovednik. I ja kad sam se rodio, došao je propovednik i rukopoložio me, Dragane. Stavio je ovako sako na mene i kaže, ja te, Miroslave, sada određujem, posvećujem da kad odrasteš, budeš propovednik. Tako da ja sam rukopoložen još kao mali, kao beba. Sada, kad sam ja rastao, ja sam jako bio stidljiv. Znate, kad se deca igraju i tu staje znaju i onda uvijek imate jedno dete u ćošku, onako, pozadi. To sam bio ja. Mi ne pričam puno, stidljiv, ne guram se. I ja sam već razumeo stvari, čuo, moja tetka kaže mojoj mami, njena sestra, zašto ti, kaže, njega stalno da propovedi? Pa vidiš da je on ćutolog, da on ćuti, nije on za propovednika. I on će biti dobar neki da radi nešto fino za naslije, ne mora da se govori, a propovednik mora da priča, da zna da govori. I ja slušam i sebi mislim, ma pokazat ću ja vama. I glavno sam je jako bio stidljiv. To sam bio stidljiv, ja mislim, do jednog 4. razreda osnovne škole. Tako. Jer ja se sjećam kad smo prešli kod nastavnika, znači viši nivo u osnovnoj školi, onda sam ja nekako počeo da, ja sam išao u muzičku školu već od 2. razreda, počeo sam ja sviram, nastupam, crkva mi pomože, nastupam. Tako da sam ja u 7. razredu bio glavni u školi, od 1000 dece, bila velika osnovna škola, voditelj programa
i to kao adventista, da se razumemo, u ono vreme, da su na kraju odlučili da idem kod Tita na rođendan u Beli dvor. Znate da su oni u pioniri išli, omladinci, vojnici, mene odredili još jednog dečka u Beogradu iz naše škole da idemo nas dvojica. I ja propriču, kao što vidite. Prilično mogu da pričam i to dugo bez zamora. Dakle, interesantna stvar. Šta mislite, ili ima Bog plan za nas? Znate koji je samo problem? Što mi taj plan nećemo da čujemo i da prepoznamo, nego mi imamo neki plan, pa onda gurkamo. Bože, ti imaš plan, ali malo sačekaj, sad treba neke stvari da se obave. I onda taj plan odlažemo, odugovlačimo. Ali ja ću vam kazati sad u ovim godinama, posle svih iskustava u službi, kako ovde u našoj uniji, kako u Engleskoj, u Americi sam živeo, u generalnoj konferenciji obišao 96 zemalja, video našu crkvu sa svih krajeva i kontinenta, uključujući Severni pol, na Svalbardu sam bio, 3 adventista je tamo bilo. Ja sam zaključio da ljudi koji su otvoreni sa Bogom, da sarađuju i da su otvoreni, Bog možda ih tako moćno upotrebi, da je to neshvatljivo. A mi kao svet smo došli do zida gde nema prozora ni vrata, mi smo tu da pravimo PVC prozore. Ti to radiš? Nešto mi liči da si ti za to. Znači, mi smo ti koji treba da stavljamo prozore da ljudi vide, da budemo videlo i da budemo da utičemo na njih. Da li ćemo to uraditi? Pitanje je, neće dati Bog za to. Mi imamo slobodnu volju. To smo mi. A onda kad Isus bude došao, a verujemo vrlo brzo, jer ovi događaji pokazuju da to ide svom kraju, kada bude se pojavio na oblacima, ova zemlja se trese, neko noćas, nego onako se trese i grobovi se otvaraju, samo će biti 2 grupe. Neće biti poparsovi i ova i ona i ona, nema ništa toga. Jeste razumeli? Samo 2 grupe. Šta kaže Isus? Meni s desne strane i kako ih naziva? Ovce. I malo, izvini Isuse, jer baš nisam ja ovca. A znate zašto ovca? Ovca je ponizna i koga sluša? Pastira. To su ovce na desnoj strani koji slušaju pastira i na levoj strani ko? Možda na Makedonsku su koze, kod nas su jarci, ne znam. Koze su bolje, jarci su nezgodni, znate. Koji ne slušaju. I šta će Isus kazati? Neće to biti adventisti, baptisti, pravoslavci i katolici. Ne, 2 grupe. Ovoj grupi sa desne strane će kazati, šta će im kazati? Dođite i uđite u radost gospodara svojega. Dođite. A ovi koji su sa leve strane, šta će im kazati? Idite. I gde da odu? U ognjeno jezero, u oganj. Da izgorite, koji je pripremljen za koga? Za đavola i njegove anđele, znači za demone. Tamo se združite s njima. Čekaj, kako me ne poznaješ, ja bio starešina, bio propovednik i znaš ti kako sam ja. Ne kaže, idi, ne poznajem te. Sada, hoćete da nam šifru kako da budete pozvani, dođite. Šifra je ova. Dobit ćete poziv, dođite ne zato što ste bili funkcioneri i čuveni ljudi, poznati na YouTube-u i svi vas gledali. Dobit ćete poziv, dođite ako danas idete. Jeste me pratili? Danas koji idu da misioniraju, da svedoče, da objavljuju Hrista, onda, pošto su oni otišli, njima kaže dođi. A oni koji ne idu, onda će mi kazati, sad vi idite, samo ne u carstvo, nego u jezero ognjeno. Jeste me pratili? Poslušajte savjet Isusa Hrista. Imamo ključ, imamo šifru. Kako da se nađemo na desnoj strani? Ne zato što će tu biti savršeni ljudi. 10 devojaka, 5 mudrih, 5 ludih. Jer su mudre isto spavali? Jesu. Ali su poslušali glas Božji. Imamo talente. Oni koji nisu upotrebili talente neće biti pozvani, neće biti na levoj strani. I zato moj poziv večeras s vama jeste: idite da bi čuli glas, dođite i uđite u radost gospodara svojega. Amin. Ja želim da vas pozdravim večeras. Drago mi je što sam ovde sa vama. Zaista ovo je neverovatan broj ljudi za ovo vreme korone. Ne znam koliko vas zna, ali u našim crkvama u Srbiji mi ove subote nemamo bogosluženja. Sinoć je, vidite kako se to dešava, sinoć je došla vest da iz kriznog štaba u Srbiji da se sve zatvara za vikend.
Otvorene su samo apoteke, prehrambene prodavnice i benzinske pumpe. Sve je zatvoreno. I ovo već govori da mi živimo u neka nestalna vremena, možemo da kažemo nesigurna vremena. Ništa nije predvidivo. Nama jeste kao biblijskim hrišćanima, ali ako pogledate ljude oko nas, oni su u konfuziji, u strahu i pitaju se šta dolazi. Drago mi je ovo što je Miroslav spomenuo. Ljudi na kraju, kada Hristos bude došao, samo dve grupe. I ako čitamo pažljivo evanđelja, to su oni koji grade na steni, a ne oni koji grade na pesku. To su ovce, a ne jarci. To su oni koji koriste talente koje im je Bog dao, a ne oni koji su ih zakopali, je li tako? Primećujete, stalno dve grupe kroz Sveto pismo. I ja verujem da su pred nama teška vremena. Već je ovo teško, ali dolazi još teže. I u jednu stvar sam ubeđen i u tome ću vam pričati, tiče se mog života, svakako, da samo oni koji su ukorenjeni duboko u Isusu Hristu, koji su iskustveno doživjeli Isusa Hrista, koji ga ne samo veruju kao nekog spasitelja i nekoga koji je živeo pre 2000 godina, nego imaju duboko iskustvo s njim, takvi će ostati na kraju. I stvarno u ovo vreme konfuzije ja nemam šta drugo da vam ispričam nego moje životno iskustvo. Znate li zašto? Kada god se vratim u te godine i setim se kako me je Hristos doveo do njega, ja se toliko podignem i ohrabrim i kažem, ni dubina, ni visina, je li tako? Ni anđeli, ni poglavarstva, ništa me neće odvojiti od onoga što sam doživeo sa Hristom. Evo kako počinje moja priča. 99. godina. 99. godina je za mene prelomna godina u životu. Jedan autor nemački kaže ovako, da svi ljudi u životu imaju velike momente. I kaže, veliki momenti su oni ka kojima se uvek vraćaš kako god da živiš, koliko god da živiš u životu i želiš da se podsjetiš njih i da obnoviš svoj identitet. Ovo se desilo 99. godine. Znači, novogodišnje veče, 31. decembar 98. Moji prijatelji organizuju partiju, žurku. Ja u to vreme nisam znao ništa o Bogu. Ma ništa, bukvalno ništa. Još sam se Bogu malo ismevao. Moja majka sećam se dobro, moja majka mi je pričala kako se muslimani mole 5 puta na dan. A to je u meni izazvalo neki podsmeh. Jao, kako se ljudi ovi mole? Mole, s kome se mole? Boga nema. Međutim, te večeri odlazimo na žurku i znate kako to izgleda? A mi smo to napravili u domu jednog mog prijatelja čiji roditelji nisu bili tu. Znači, mi onako mladi, tinejdžeri, ja sam tada imao 17 godina. Sad znate koliko godina imam. I odlazimo mi i obično znate šta se radi na jednoj takvoj proslavi. Pije se, konzumiraju se različite stvari i sve su to moji prijatelji koristili i ne mogu da kažem, ne mogu ni ja za sebe da kažem da sam bio neki čistunac. Ja sam sve to koristio tada u to vreme. Međutim, te večeri, 31. decembra, ja sam došao na tu proslavu, to je bilo 5 kilometara od moje kuće. Došao sam i ljudi, nešto se u meni dešavalo, to je neobjašnjivo. Ja nisam mogu da se veselim s njima. I odjednom je počelo da me proganje jedno pitanje, šta ti uopšte tražiš ovde? Da li ovakav život ima smisla? Znate, to su ona teška pitanja. Znate, kažu da svako ljudsko biće postavi 3 pitanja u životu. Prva 2 je lakše odgovoriti, a 3 je najteže. Prvo je šta, i onda ti objasniš šta. Drugo je zašto, onda objasniš uzrok. Ali 3. najteže pitanje je čemu? Čemu sve to? Znate, to je pitanje koje postavlja Solomon u knjizi Propovednika. Čemu? Sve je taština. Znate, ja sam tad osetio neki, kako bih rekao, neki besmisao. I gledam moje prijatelje, oni se opijaju oko mene, dolazi čestitanje nove godine i znate, jedna slika mi je ostala urezana u glavi, jedan moj prijatelj onako pijan,
hoće da čestite nekom drugom prijatelju i ne vidi jednog drugara kako ovako leži na podu i sapliće se o njega i pada onako i razbije nos. I onako se podiže, on to i ne osjeća, onako pijan. Ja bukvalno čestitao Novu godinu svima, jedini trezan među njima, i u 12:15 ja izlazim iz te kuće. I sam, ljudi, 12:15 nema nikoga, sam 5 kilometara se vraćam prema mom mestu, Kučevo. Inače, mnogi su mislili da sam Makedonac. Kada god kažem ja sam iz Kučeva, oni misle da sam iz Kičeva. I vrlo često u životu sam doživljavao da mi kažu, a ti si bratko Makedonice. I vraćam se ja i znate šta se dešava? Dolazim do jednog mosta. To je žuti most na reci Pek, zlatonosna reka Pek. I stajem na tom mostu. I ovako, ja se dobro sećam, pogledam gore prema zvezdanom nebu i kažem, da li ima nešto više? Da li postoji Bog? I ja vam tvrdim ovo, dragi moji, ja sam duboko ubeđen, ja duboko verujem u ovo što vam govorim. Kada se ljudsko srce otvori za Boga, kada čovjek počne da postavlja ovakva pitanja, Bog iskoristi šansu. I znate šta se dogodilo? Evo sad moja priča. 19. januar, pazite, koliko je prošlo vremena? 20 dana, ajde da kažem. Ja donosim odluku da idem u Bor. Inače, moja majka je rodom iz Bora. Moj najbolji rođak je iz Bora, zove se Jugoslav, sada je vernik naše crkve, čućete i to iskustvo. I ja sam srećan što idem kod njega, idem kod Jugoslava, idem da se vidim sa Jugoslavom. Samo njegovo ime govori o jugonostalgiji, je li tako? Jugoslav. Šta li je njegov otac verovao, a? Sad, ja sam Jugoslava jako voleo. Zašto sam voleo Jugoslava? Znate, tako sa 16-17 godina ti u životu imaš neki role model, imaš neki uzor, neko na koga se ugledaš. Ja sam se ugledao na Jugoslava, zato što je Jugoslav, za razliku od mene koji sam bio povučen kao Miroslav, Jugoslav je neverovatno vedar čovjek, neverovatne energije životne. I pun je onako, znate, u to vreme je on znao viceve da priča, što je meni bilo onako zanimljivo. Uvijek je znao da te nasmeje i jako je lako kontaktirao sa drugim ljudima. I postoje tu još jedan problem, a to je sad malo ona ljudska zavist. Ja imam još 3 braće, nas je 4, ja sam najstariji. I ja sam ljudi naučio da delim. Ja sebe uhvatim, da je meni potpuno lako da se nečega odreknem, a da drugi ima. Zašto? Zato što sam tako navijen. Od detinjstva sam davao mlađoj braći. Majka mi je govorila, to su 90. godine bile, teške, krizne godine. Majka mi je uvek govorila, ajde ti si stariji, ostavi za braću. Naučio sam to. A moj brat Jugoslav je jedinac. Od bogatih roditelja. Sa 20 godina on imao svoj stan, imao svoj auto i on je meni pričao, pazite sada ovo, ovo je problem onih koji su jedinci. On meni kaže, znaš šta, kad mene devojka pošalje u prodavnicu, u to vreme imao jednu devojku, i kaže, kupi nam čokoladu, znaš šta ja uradim? Kaže on meni, ja kupim prvu čokoladu da sam pojedem, a drugu nosim da podelim. Vidite, potpuna razlika. Ja sam naučio da delim, on je naučio da grabi za sebe. Ali bio je dobar. Sad, da skratim priču, mogu o Jugoslavu puno da pričam. Dolazim ja kod Jugoslava i prirodno očekujem da će mene Jugoslav da izvede u grad, kao što je to obično radio. Međutim, Jugoslav nešto drugačije. Nešto on meni onako zamišljen. Ja ga pitam, Jugo, hoćemo da izađemo? On kaže, ne, brate, ne izlazi mi se. Ali neće da mi otkrije o čemu se radi. Sad, znate šta je zanimljivo? Prođem ja pored njegovog radnog stola i primetim ja šta može da bude problem. Primetim ja na tom radnom stolu 3 knjige. I sve 3 religiozne knjige. Ali ja ništa o religiji ne znam. S jedne strane stoji Bhagavad Gita, ona indijska knjiga čuvena, u sredini stoji Biblija i sa desne strane stoji Kuran. I ja shvatim. I Jugoslav se bavi religijom. Ali znate što je sad interesantno? Moje srce je spremno za to, jer sam doživeo ono na reci Pek.
Znači, ta duboka pitanja su počela da se javljaju meni. Međutim, Jugoslav sve nešto mudruje i čuti. A mene sramota da ga pitam. Šta je s tobom, Jugoslave? I dođe sutrašnji dan, jutro, i on meni kaže, hajmo da posjetimo našu babu i dedu. To je nekih 7-8 km od Bora u jednom malom mestu koje se zove Brestovac. I dok se vozimo tako njegovim lepim, novim Peugeotom, ja njemu kažem, brate moj, ti si se promenio. Ja vidim, ne pušiš više, ne izlaziš. Šta je s tobom? A on meni ovako okrene se i kaže, jel mogu da ti odgovorim na to kada posjetimo babu i dedu? Ja kažem, ajde. I završi on posjetu i ulazi on unutra i ljudi, okrene se prema meni i postavi mi tako jednostavno pitanje, ali to pitanje je u tom trenutku bilo unutrašnji zemljotres za mene. Sve se ovde onako promenilo. On se okrene prema meni i kaže, Dragane, da li veruješ da Bog postoji? To jednostavno pitanje je otvorilo kao neka Pandorina kutija. Ja sam odjednom počeo da razmišljam onako istinski i iskreno o Bogu. Ja nisam znao šta da mu odgovorim, nego kažem onako, verujem. I odjednom počinju pitanja. Ja Jugoslava pitam, a Jugoslav ne znam mnogo. Sećam se, pitao sam ga, da li je Nostradamus Božji prorok? Znate, sve što sam ja vezivao za Boga, ja sam tada počeo da mu postavljam kao pitanje. I to je trajalo od ujutru do uveče. Ja mislim da sam bio tako dosadan, izuzetno dosadan, zato što se otvorilo to, ta radoznalost neka božanska. I pošto sam bio tako dosadan, a znate šta je on radio? I ovo je jako mudro. On mi je davao kratak odgovor i menjao temu. Da mi kratak odgovor i promeni temu. I uveče on izvlači iz jedne fioke, ovako iz stola, mali onaj plavi gideonitski Novi Zavet. I kaže, brate, ovde ćeš sve naći. 10 sati uveče, tačno se sećam, ja odlazim u sobu, moju sobu, i počinjem da čitam Novi Zavet. Ljudi, do 5 ujutru sam ga čitao. Sva 4 evanđelja. Nisam oka sklopio. I dobro se sećam, to sam zapisao u jednom mojoj svesci. U 5 ujutru ja sam se po prvi put u životu pomolio Bogu. I sećam se da sam izgovorio ove reči. Bože, ja ne znam da se molim, ali ti unapred zahvaljujem za sve što ćeš u mom životu učiniti. Ne znajući ljudi zašto se molim i ne znajući šta me u životu čeka. Jer od tog momenta kreće težak period mog života. Ja se vraćam za Kučevo. Sad, znate šta je interesantno? Imam taj mali plavi Novi Zavet. I ja mislim da je to Biblija, razumete? Ja uopšte ne znam da postoji Stari Zavet. I u Kučevu, u tom mestu, nema druge crkve sem pravoslavne. Kasnije sam saznao da su postojali neki Jehovini svedoci, ali su njih proterali bukvalno iz grada, jer je to tvrda pravoslavna sredina. I šta ja da uradim? Ja krenem u pravoslavnu crkvu. 17 godina, mladić. I u toj pravoslavnoj crkvi je bio jedan sveštenik, Spomenko, to je njegovo ime. I mene, ja sam ga zvao oče, tako, otac Spomenko primi, zato što sam bio najmlađi. Liturgija jutarnja, ja sam tamo. Veronauka, ja sam tamo. Znate, ja ne znam da pevam tako lepo kao Miroslav, primjera radi. Ali on mene uguruje u crkveni hor da pevam te tropare, kad se ja setim kako je to izgledalo. Ali očigledno da sam mu postao mio, da sam mu postao, jer je video da sam iskreno pobožan i da tražim Boga. I šta se dešava? Jednoga dana, sad je ovo zanimljivo, pazite kako Bog polako radi sa ljudima. Jednoga dana ja sam u kući imao Nintendo. Ne znam, ovi mladi ne znam šta je Nintendo. Znate, to su one igrice na cartridge, onako kad se ubace. I igrali smo igrice, moj komšija i ja, on je mojih godina, i on vidi na stolu ovaj mali plavi Novi Zavet i on meni onako dok igra igrice kaže, jer ti znaš da to nije cela Biblija? Kažem, kako nije cela? Kaže, Biblija ti je ovolika. Kaže, imam ja kući tu Bibliju. Pa ja njemu kažem, jel bi ti meni to dao? Pa kaže, može. Ja njemu kažem, slušaj, ti meni daš Bibliju i igraš ceo dan igrice kod mene, jel može? Stvarno je tako bilo. I on kaže, može. I sećam se, donosi on meni veliku Bibliju, pravu Bibliju.
I sećam se onako, imala je crvene te obode, znate, ovde sa strane. Sve je bilo onako crveno. I prvi onaj utisak, ja otvaram tu Bibliju, ono prašina, onako. To nije otvarano, to je stajalo na polici tamo kući, kao neka relikvija. I ja počnem da čitam polako Stari Zavet. I ljudi, verovali ili ne, ja polako čitam i u oko mi zapada subota. Subota na jednom mestu, subota na drugom mestu, subota na trećem mestu. A moram da vam kažem, da biste vi znali koliko sam ja čitao, ja sam znao po 5 sati da čitam bez onako prestanka i da se vraćam nazad i da istražujem. Jednostavno, probudio sam se iznutra. Ja počnem da beležim svuda subota. I prođe možda 2 nedelje i dođe liturgija. Ja donesem odluku, idem kod pravoslavnog sveštenika da ga pitam ovo. I ponesem ja tu moju Bibliju, odnosno komšijinu Bibliju. I dođem i završi se liturgija, ja njega, oca Spomenka, kažem, oče, jel možete da ostanete malo? Kaže, kako da ne, Dragane? I on onako stoji i ja otvaram i sad sve ispodlačeno. I kažem, imam jedan problem. Ja vidim da u Bibliji piše subota, a mi se nedeljom okupljamo u crkvi. I onda ja počnem da mu citiram onako. A samo da vidite kako se njegov onako faca počeo da se menja, postoje onako ozbiljan. I ja završim s tim i on onako, znate što je uradio? Uzima mi Bibliju iz ruku i stavlja ovako iza leđa. Toga se sećam. I maše ovako prstom i kaže, samo da ti kažem, Bibliju razumeju i čitaju samo sveštenici, ali ne i laici. I okrete se i uze mi Bibliju. I ode. E sad, meni je to bilo poprilično onako malo arogantno, moram da priznam, ali, znate, ja sam ponizno jedno dete, jedan tinejdžer, i razmišljam, pa možda sam ja u krivu. Pa on je ipak sveštenik, on zna bolje. Ali zašto mi nije dao odgovor? Sad to mene kopka. I nećete verovati, slušajte ovo samo Bog živi Bog može da uradi. Sutra dan, tad nije bilo mobilnih telefona, mene pozove moj brat Jugoslav iz Bora i kaže ovako, Draganče, znaš šta sam pronašao u Svetom pismu? Ja kažem, reci, brati. Pronašao sam u Svetom pismu da je subota 7. dan. I taj osjećaj, odavde, znate, sve se preseklo. Ja kažem, ja ne mogu da verujem. Pa ja sam našao da je subota 7. dan. I onda mi počnemo da govorimo te tekstove. I završimo razgovor ovako i kažemo, prvi koji nađe crkvu koja poštuje subotu, idemo u tu crkvu. U mom kraju, kakva crkva adventistička? Nema tu ništa. Ali tačno 3 nedelje je prošlo. Mene zove Jugoslav i kaže, brate, našao sam crkvu. I ja uhvatim voz sledeći vikend i odem. I prvi put, to je negde bilo možda u februaru, kraj februara, 99. godine, ja ulazim u adventističku crkvu. Znam da je bilo jako hladno i moram i ovo stvar da vam kažem. To je bila adventistička crkva u Boru. Ona je u to vreme imala 70 vernika. I znate šta je? Vi imate ovde lepu zgradu, ovo je fantastično. Ali kad biste vi znali u kakvu sam ja crkvu ušao, to je bila ona stara kuća. Znate, ona stara kuća čak nije od cigle, nego od pruća, od blata. I tako svi zidovi onako iskrivljeni. Jedna mala soba, svi smo se onako gurali. Neke stare stolice. Ali znate, to uopšte ne znači čoveku koliko mu znači atmosfera u toj crkvi. I prva stvar koje se sećam, starešina crkve. Pazite, ja, dečko 17 godina, ulazim i starešina mi skida kaput. I onako mi se obraća kao da sam ja neko važan. Ja sam se začeo da uzme kaput, stavlja onako na čiviluk i zagrli me i kaže, jel bi ti seo pored mene? Ja kažem, naravno. To je bio Nikolić, Milan Nikolić, iz Bora, starešina. Inače, za njega se treba moliti, on je sada baš boluje od raka i baš je u teškom stanju. I molimo se za njega. Baš žao mi je, evo sad kad se setim njega. I kaže on meni, dečko, ali bi ti seo sa mnom ovde u prvi red? I ja sedem s njim i on, znate, otvori onako pesmaricu i onda mi objašnjava bogosluženje, kaže, ovo je subotnja škola, mi ovde proučavamo lekciju. I dođe vreme propovedi i on ustane da propoveda. Ja gledam, ovo je neko pitanje u crkvi. Znate, i on propoveda, a meni srce gori. A okrenem se pozadi, ono svi spavaju.
Toga se sećam. Ja sad gledam, čekaj, nešto nije sa mnom u redu ili s njima nije u redu. A meni svaka njegova reč znači, ja tako to počnem da razumem. Ljudi, ništa. I onda shvatam, pa i u crkvi ima, znači, budnih i pospalih, ja. I završi se to i dobro se sećam, oni meni daju u čežnje vekove veliku borbu. I ja sa te dve knjige se vraćam za kuću. Kada sam se vratio, šta mislite? Samo par dana mi je trebalo da iščitam ove knjige. Probudilo se to kad se probudi u ljudskom srcu, kad Duh Sveti počne da radi. Pa nema lepše stvari u životu. I ja pročitam te knjige i znate, vrlo važna stvar. Čovek koji je oduševljen Bogom, on tako žarko priča o Bogu. Sa puno žara. To nema forme, jer tako? On je u to ubeđen. I ja sam tako kao mladić sa 17 godina počeo da pričam tim jezikom. I znate šta se dešavalo? Ispred moje zgrade, jedan po jedan prijatelj je dolazio da me sluša. A ja ubeđen. Ja sam shvatio da je to istina. I prvo je krenulo od jednog mog prijatelja koji je bio brica, pa je on doveo svog prijatelja i verujte mi, za nepunih 10 dana nas je bilo 7. Ispred moje zgrade, Korzo, 17 godina, svi imamo iste godine. I ja u jednom momentu shvatim, znate, to je Korzo, tu ima ljudi. Ja shvatim, ajde mi da se povučemo na neko malo mirnije mesto. I odemo u školsko dvorište, srednje škole, ekonomske škole koju sam ja završio. I sednemo onako na stepenicama. I ja se sećam, ja stanem dole, znate, u podnožju stepenica, oni se onako poređaju i eto ti crkve. I ja počnem njima da propovedam sve što sam čitao iz čežnje vekove velike borbe. Vrlo jednostavno i hristocentrično. I možda sam u tom trenutku bio i najbolji propovednik. Znate šta se dešavalo? Ovo je sad duža priča. Društvo je počelo da se množi. U jednom trenutku nas je bilo 25 koji su se redovno okupljali tu, skoro svake večeri. 25 nas, mladih. Znam da sam imao listu od 92 ljudi koji su prošli kroz tu grupu. Nisu svi ostajali, ali 92 mladih ljudi je prošlo kroz tu grupu ljudi. I u jednom trenutku, znate šta se dešava? Ja imam Bibliju, ja imam čežnju vekova, veliku borbu, oni to nemaju. I javljaju se oni i kažu, mi bismo voljeli da imamo ovo, brate. Pa ja kažem, ajde, ja nisam znao da se to dobije besplatno, da sam tražio, nego da to košta. I sad ja razmišljam, pa hajde da skupimo novac. I sećam se ovoga, hajde da izaberemo blagajnika. Ali ja ne znam, znate, ja sam samo jednu subotu bio u crkvi, jako malo tada znam o adventistima, skoro ništa. I kako ćemo da izaberemo blagajnika, ja se setim tamo u delima apostolskim da su se bacale kocke. Sad nemamo kocke, nego kažem, ajmo šibice. I znate, jednu šibicu onako polomimo, pa ko izvuče tu taj. I sad pazite, i ovo je čudo. Šibicu, tu malu, izvlači osoba, čiji je otac direktor rudnika zlata u Blagojev Kamenu. Najbogatije među nama. I znate, kad je ona to izvukla, ona je bila toliko srećna. Sve novce što imala, sve ovako dala. I kaže, kupi nam velike borbe i čežnje vekova. I sad to je razlog da ja ponovo odem za Bor. Razumete? Ja ponovo krenem za Bor. I sad, ne samo da sam ja kupio, interesantno, u to vreme nije bilo tih čežnje vekova velika borba, morao sam da kupujem to od reformatorskog pokreta. I stvarno sam njima to platio i ja sad one velike torbe onako vučem, voz i to delim mojim prijateljima. I mi to sad zajedno proučavamo. I sad moram da vam skratim ovu priču, inače zaista je prelepa. Možda i ovaj detalj. Jednoga dana, slušajte sad ovo, vidite kako kada Bog počne da blagosilja, onda ne možeš da kažeš da li je živ, da li postoji ili ne. Jednoga dana u to Kučevo dolazi sestra Strahinjić. Da li neko čuo za sestra Strahinjić? Sestru Strahinjić iz Slovenije. Jeste čuli za brata Nikolu Strahinjića, koji je bio veliki propovednik, čuveni na našim prostorima? Njegov, šta to dođe? Bratanac, od brata sin, je oženio ovu sestru Strahinjić. Sad, ono što ja nisam znao,
da sestra Strahinjić je zapravo poreklom iz Kučeva, iz mog kraja. I ona dolazi da se šiša. I odlazi kod Miše Brice koji se skuplja, koji dolazi kod mene svake večeri na biblijske časove, tako? I dok on nju šiša onako, on njoj kaže, počne da priča o Bibliji. I dođe do toga da on njoj kaže subota je 7. dan. I sad, znate šta, sestra Strahinjić onako u čudu kaže, pa kako ti znaš da je subota 7. dan? Kaže, imamo mi jednog našeg, kaže, drugara, Dragana, ona sve muči. I sestra Strahinjić kaže, ajde vi u subotu da dođete kod mene u koloniju. Sad, pazite, to je isto mesto. Kolonija je mesto gde je ona žurka bila sa koje sam otišao. U tom kraju, u jednom od tih stanova je živela sestra Strahinjić i ona je došla da proda taj stan. I kaže ona, dođite kod mene. I mi sad u subotu onako dođemo, znate, nas 15, ja mislim da je bilo, i ona u čudu. Sve mladi ljudi i svi drže subotu, a niko ne zna nema adventističkog propovednika. I sećam se da sam tad prvi put upoznao njenog sina Marka, koji je kasnije poginuo u jednoj saobraćajnoj nesreći. I ona onako oduševljena kaže nama, sestra Strahinjić, deco, pa hajde da mi iznajmimo neko mesto ovde za vas u Kučevu, da se vi okupljate subotom. I upoznao on nas sa propovednikom, sa Vujicom Miloševićem iz Požarevca. I iznajmimo mi jednu kuću, sećam se, u to vreme to bilo 150 maraka, tad su još uvijek bile marke. I ona kaže, ja ću to vama da plaćam, vi tu da se okupljate. I mi krenemo da se okupljamo, međutim, tada dolazi do obrta. Ova žena koja je gazdarica je shvatila da je to povezano, to je neka religija. I već u gradu počelo da se priča da ima novoveraca i da sam ja vođa. I ova žena nama da otkaz. Kaže, ne možete više ovde da se okupljate. I sad moram da vam kažem, mi se ponovo vraćamo na školsko dvorište, ali ono što primećujem da manji broj ljudi dolazi, jer su roditelji počeli da brane ovim mojim prijateljima da se okupljaju sa mnom. Jednog dana direktor dolazi u prodavnicu kod moje majke, ona radi u trgovini i poče da joj preti. I kaže, onaj tvoj sin, novoverac, okuplja i truje mlade ljude ovde u Kučevu. I moja majka dolazi kući i kaže, sine, šta ti to radiš? Znate, ja sad ništa majci nisam rekao. Ona vidi da ja čitam neke knjige, ali... I onda još jedan trenutak koji meni bio vrlo značajan. Idem ovako ulicom i dva kućna prijatelja koji poznaju moju majku i mog očuha. Inače, moj očuh je profesor u školi. To je srednjoj školi, gde sam se ja okupljao uveče. I prolazim ja pored njih dvojice i ja onako fino i kulturno kažem dobar dan, a ovi neće da uzvrate. I prolaze pored mene i jedan kaže drugome, vidiš, ovo ti je ovaj sektaš. I ja shvatam da se nešto tu kuva, da se sprema. I moram da vam kažem, iznutra ja sam osjećao da neće biti dobro. U to vreme ja sam ustao u 4 ujutru, onako, ja sam bio 4. godina srednje škole, ekonomske škole. I počeo sam onako da se molim, Bože, ovo nije dobro. I ovi moji drugari meni kažu, čuvaj se, roditelji su naši saznali, čuvaj se. Jednog jutra dolazim u školu. I vi znate, tamo oko 10 sati je veliki odmor. Je li tako? Verovatno i ovde u Makedoniji. I ja izlazim iz škole i sad nekih možda 50 metara, kad se izađe iz moje škole, 50 metara tamo u ćošku, odnosno u uglu dvorišta se nalazi jedna kamp kućica gde smo kupovali doručak. Ja sam imao taj neki novac u džepu i hteo sam da kupim nešto da pojedem. Međutim, ispred te kamp kućice ja vidim jednog mog prijatelja, Vladu, koji se svake večeri okupljao s nama na tim stepenicama. I taj Vlada meni onako maše i kaže, hej, Dragane, dođi. Ja odem onako kod njega i kako sam ja došao kod njega, iza kamp kućice, izleću 10 mladih ljudi, mladića, svi 24-25 godina, jako popularni mladići iz tog kraja, iz tog grada. I njegov rođeni brat od tog Vlade me onako hvata za džemper, imao sam neki džemper tada, i onako počeo da me steže, okrenuo me i ovako me stegao oko trbuha. I ovi naprave krug. I došao jedan dečko, Toni,
i tekako se sećam njega, i stavio ovako ispred mene i počeo da me vređa, da me psuje, da govori sve najgore. Pazite, 300 učenika na odmoru i počeo da me udara, znate. Psuje, vređa, udara, psuje, vređa, udara. I iskren da budem, ja ne znam koliko je to trajalo. Znate, u tom trenutku vi se onako parališete. Samo u jednom trenutku ova osoba koja me je držala, me je pustila i ja sam nekako uspio da probijem taj njihov kordon. I počeo sam da trčim prema školi i ja čujem kako jedan od njih viče, stani, stani, nismo završili. I ulazim onako u srednju školu i počinjem da razmišljam šta mi se desilo. I dolazim ispred moje učionice, znam da je bila jedna zelena klupa, onako sam seo na tu klupu i kažem, Bože, šta ovo bi? I sad znate, dolaze moji prijatelji, jedan po jedan, svi, to se videlo, tukli me ovi. Dolaze i pitaju šta je bilo, zašto su te bili, I ja ulazim u učionicu i vidimo, nema nastavnika. A znate, u zbornici sad svi profesori pričaju o tome što se desilo. I samo na jedan put dolazi moja razredna. Inače, moram da vam kažem i ovo. Moja razredna je bila moj veliki problem. Ona je nekada predavala marksizam i bila je baš ubeđeni komunista. A onda kada je marksizam nestao, ona je počela da predaje pravo. I meni je predavala pravo. I ova žena nije mogla da shvati da sam ja hrišćanin. I vrlo često me opominjala. Sećam se jednog iskustva kad subotom nisam hteo da dođem u školu. Ona me podigla pred svima i rekla, ajde objasni zašto, Dragane, subotu nisi došao. A znate, ja pokušavam da objasnim da svi se kikuću onako. Znate, da vas ovako posrami. I onda me tera kod direktora da objasnim direktoru zašto u subotu nisam došao u školu. Imao sam traume od ove žene. I ona ulazi onako u učionicu i kaže ona meni, nakon 7. časa da si ostao. Ja kažem, zvali smo je mali sportski tank. Eto, toga se sećam. Onako, krupna, nikad se nije udavala i stalno je duvala šiške. Ostalo mi po tome sećam. I 7. čas prođe i ja sednem u taj prvi red i dolazi ona i znate, odmah sa vrata, šta sam ti rekla? Pa ti ćeš u životu propasti ako si hrišćanin. Kakva religija? To će te samo unazaditi. Znate, takav govor, onako. A ja u tom trenutku, onako, i ona meni kaže, šta imaš da mi kažeš? Šta imaš da mi kažeš? Ja u tom trenutku njoj onako kažem, ovde stojim i ne mogu drugačije. I ona meni kaže, ti si poluta. A ja citiram, znate, Lutera. To mi je bilo u mislima tada. I ništa, ja izlazim iz te učionice i shvatam da je teško. Znam da je moja majka to sve čula. Moj brat ide u istu tu školu, tu je moj očuk u istoj tu školi i, znate, idem i molim se od bandere do bandere. Bandera mi je bila neki onako znak. Stanim i pomolim se, pa sledeće. I dođem ispred mojih vrata, najzad i onako se pomolim i kažem, Bože, pomozi mi da sad i ovo izdržim. I ja ulazim unutra i vidim moja majka sedi za trpezarijskim stolom. Onako, crveno u jednoj haljini i kaže, nemoj da se izuvaš. Dođi. I ja onako seo i ona me onako pogleda i kaže, šta se desilo? I u tom trenutku, ljudi, ja sam počeo da plačem. Tu sam se raspao. I ja hoću da joj govorim, znate, ima tu onu knedlu, idu suze, ali gledam moju majku, njeno lice skamenjeno, ništa tu nema empatije, nema ničega. To mi je bio jedan od najtežih trenutaka u mom životu. I ja tako plačem i nešto pokušavam da kažem i ne ide i moja majka meni ovako, spreman govor, kaže ovako, slušaj me, Dragane, danas nisi osramotio samo sebe. Danas si osramotio i tvoju braću, i tvog očuha, i mene, i celu tvoju porodicu. Ja nemam drugog izbora nego da ti kažem. Ili ćeš sada uzeti sve knjige koje čitaš i sići sa mnom do kontejnera da ih sve bacim i zapalim, ili idi iz ove kuće. I ja onako samo izletim. Znate, ustanem, uplakan, izletim i odem na brdo iznad moje zgrade. To brdo se zvalo Čuka. Tamo je bila jedna mala klupica. I dođem do tog brda. I moram, mislim, iskren sam. Ja uopšte ne shvatam zašto mi se ovo dogodilo. I bukvalno sam se nekako borio sa Bogom u toj molitvi. Bože, zašto ovo? Pa vidiš koliko te volim.
Pa vidiš da sam stvarno posvetio život tebi. Čemu ovo? Zašto ovakva sramota? I tako dok se ja molim, neki glas onako kaže, pozovi Jugoslava, pozovi Jugoslava. I sad znate, ostalo mi je ono malo para u džepu koju nisam potrošio na doručak. Zato što sam dobio batine. I u to vreme nemam mobilnih telefona, nego ja odem u poštu i onda uplatite minute. I sećam se da sam imao tačno za 3 minuta i 10 sekundi. Toga se sećam da je bilo onako na skrinu. I ja se samo molim Bogu, Jugoslave, javi se, javi se, javi. I Jugoslav se javlja. I kažem, brate, nemam mnogo vremena da ti kažem. Znaj, da ti objasnim, znaj da mi se nešto strašno dogodilo danas. Šta da radim? On kaže, spakuj stvari, dođi kod mene. Dođi u Bor. I tu završavamo. Sad ja nemam para za voz. I onda se setim ovog dečka koji mi je dao Bibliju. I odem kod njega da pozajmim pare. I odem kući. I spakujem one silne torbe. Verujte mi, knjige sam pakovao, jer sam se bojao da će moja majka te knjige da baci. Sve knjige Ellen White i Bibliju, to sam stavio u torbe. I krenem na železničku stanicu. I kupim kartu. I pazite, voz je treba da stigne negde u 9 uveče. Nema voza. Nema voza. I znate, uhvatio sam sebe da radim jednu stvar, a to je da non stop gledam levo. Znate, zato što sam ja još uvijek verovao, pojavit će se moja majka na taj ulaz koji je bio levo od mene. Pojavit će se i reći će, Dragane, vrati se kući. I, znate, s jedne strane, znate da morate da idete, s druge strane vam se ne ide. 10 sati voza nema, 11 sati voza nema. U ponoć je voz stigao. Znate, kada krene po zlu, onda ide zlo. Jednostavno tako u životu, to je pravilo, tako đavo radi. Krene po zlu. I u 12 sati, ljudi, 12 ponoć, stiže najzad taj voz. I ja shvatam da ja činim korak vere. Znate šta me najviše brinulo? Hoću li ja završiti školu uopšte? A kad pogledam danas, završio sam sve moguće škole, i magistrirao, i doktorirao, a u to vreme sam se brinuo da li ću ja završiti srednju školu. I uzimam one torbe i krećem ka vozu i pre nego što ću ući, ja ovo ne mogu da vam objasnim, glas, tako snažan, kaže ovako, kreni za mnom i vidjet ćeš šta ću od tebe učiniti. Kreni za mnom i vidjet ćeš šta ću od tebe učiniti. Ja sam prvi put osetio da si usamljen do krajnjih granica, da više nema nikoga ko te podržava u tom mestu iz koga izlaziš. I ulazim u taj voz i voz se pokvari u Majdanpeku. Kad krene po zlu, ide po zlu. I stižem tek u 5 ujutru u Bor. I izlazim iz voza i Jugoslava nema. A ja nemam više ni dinara u džepu. I ja sad znam, ljudi koji znaju Bor, železnička stanica je, moj brat je živi u Novom gradskom centru, to je nekih 6 do 7 kilometara od železničke stanice. Ja ujutru tako neispavan, iscrpljen, nosim one torbe i vučem po Boru i stižem najzad kod brata i zvonim mu onako na vrata, a on se tek probudio. I sećam se njegove prve reakcije, on me onako pogledao i rekao, brate, što si bled. A ja, nema života, nema krvi u meni. Inače, znajte, Ellen White kaže da će biti bleda lica onih koji prolaze vreme velike nevolje. A ja znam šta to znači. Ta unutrašnja agonija sa kojom se boriš. I ja dolazim i onda lep trenutak. Kako su me braća u crkvi primila. Ljudi, koliko je crkva važna. Naročito je važna za ljude koji pate. Ja sam se osetio da me crkva voli. Kako to? Kako? Zato imamo crkvu, znate? Zato crkva postoji. Ne da se svađamo, da se raspravljamo, da se delimo, nego da se volimo. I ja sam ušao u tu crkvu i onda najedanput svi su mi ponudili i stan, i smeštaj, i sve, i hranu, i džeparac. I sećam se, jedan brat dođe kod mene i kaže mi, Dragane, u Boru postoji ekonomska škola. Kad sam ja čuo da postoji ekonomska škola? Da ću ja moći da završim školu. Znate koja je to radost bila? Vidite, to vredi više od bilo koje propovedi. Međutim, moj Jugoslav kaže, ne, nikakav stan, on živi kod mene. On je moj. I ja stvarno, ja sam ljudi mislio, moj život se tu završava, u Boru. To je moja krajnja stanica. I drago mi je što sam imao tako lepu crkvu i tako bratsku crkvu u to vreme.
I šta se dešava? Prošlo je nekoliko dana, ja pokušavam da se upišem u tu srednju školu i oni mi traže papire iz Kučeva, znate. Da ja pokažem da sam stigao do 4. godine i to. Ja kontaktiram tako mog brata, ne smem da zove majku, da mi on to pomogne. I jednog dana, ja tako dok pričam s bratom, meni brat kaže ovako: Dragane, molim te, vrati se u Kučevo. Majka je promenila mišljenje. Ja kažem: Milane, kako je sad to moguće? Ona me tako izbacila iz kuće, nonšalantno. Kaže: veruj mi, nešto se dogodilo, zamolio me da ti ne kažem šta se dogodilo, samo dođi. Bar daj priliku, kaže meni moj brat. Bar daj priliku. Ja sam stvarno kupio kartu za voz i otišao do Kučeva da vidim šta se to desilo. I sad zamislite scenu. Ja ulazim na ista ta vrata iz kojih sam bio izbačen. I moja majka sedi za istim tim trpezarijskim stolom. I ja hoću da se izujem. Ona kaže: ma nemoj sine, dođi ovamo. I ja sedim za taj isti sto i moja majka onako ljubazno me pita: sine, jel hoćeš čaj? A ja ponovo onako, znate, emotivno, suze. Ja kažem: majka, neću čaj, neću ništa. Samo mi reci šta se dogodilo. Meni majka kaže: slušaj, dok nisi bio ovde, nešto se značajno dogodilo. Pa ja kažem: šta? Kaže: sazvali su odbor u tvojoj srednjoj školi. I glavno pitanje na tom odboru si bio ti. Šta da se radi sa tobom? Čuli su da tražiš papire da se ispišeš i da se upišeš u bor. I kaže: razredna je pozvala odbor. I kaže: odbor je bio u tom produženom sastavu. Znate, kada je neko goruće pitanje, oni su tada zvali predsjednika suda i zvali su predsjednika Šika. Šik je poznata firma u Kučevu, velika, državna u to vreme. I predsjednik Šika je bio predsjedavajući. I glavno je pitanje bilo: šta raditi sa Draganom Grujičićem? I predsjednik Šika je ustao prvi, vam pričam majka, ali su pozvali i moju majku na odbor. I predsjednik Šika je ustao prvi i kaže: znate šta, ovaj mladić je opasan po omladinu. Ako je već otišao iz Kučeva, neka ostane tamo gde je. Ako ga vratimo, on će zavesti mnogo omladinu našeg grada. Znate, onako, kaže moja majka da je održao komunistički govor, koji ja pokušavam da imitiram. I onda je rekao: moja ćerka, jeste, njegova ćerka, Aleksandra Matić, i kaže: zavedena. A njegova ćerka je stvarno dolazila na te stepenice, iskrena duša, i s njom sam se molio. I onda, znate, on sad zauzima stav. I moja majka meni kaže da je ustala moja razredna ljudi, razredna, marksista, i održala takav govor o meni. Znate, sve lavorike. I kaže: on je najbolji naš đak ovdje. Stvarno, ja sam uvijek bio dobar đak, uvijek odličan, uvijek sve petice. I ona, kaže, on je primjerno dete i njemu veruju ovdje ljudi. On uopšte nije agresivan kao što se priče. Tako. Oni su mene tamo predstavili kao nekog sektaša koji preti noževima, koji hoće nekog da ubije i tako da. Znate, kad se ta priča ulepša. Mislim, on nije ulepšao, ovo je... Da, pa baš đavolska posla. I ona o meni najbolje, i onda kaže rečenicu: ako mi ovom detetu sada ne pružimo šansu i ne vratimo ga ovde u školu, mi smo mu odredili budućnost. Zar hoćete da to uradimo? A ostalo mu je samo par meseci da to uradi. Kaže: ja garantujem za njega. Znači, moje razreda. Mali sportski tank, baš tako. I znate ljudi šta se desilo? Gledam vreme, morat ću da završim, ali da skratim sve ovo. Desilo se to da su oni odlučili da, znate, da se vratim, ali uz jedan uslov. Da posećujem psihologa i sociologa u Kučevu. I onda su doneli još jednu odluku, a to je da moja majka ode kod te žene, to je bila Gečevićke, toga se sećam, njenog prezimena, da ode i da je malo obavesti o meni, pre nego što ja dođem na razgovor s njom po prvi put. I gledajte ovo, čudo gospodnje, čudo, Bog je, ljudi, veliki. Neverovatno veliki. Moja majka ode kod te Gečevićke, da ispriča sad priču kako sam ja postao adventista. I ona onako krene: moj sin je postao adventista. A ova žena u jednom momentu onako pogleda i kaže: pa vi znate ko su adventisti?
Pa moja majka kaže, pa ne znam, pa kaže, moram da vam kažem, blago vama. I sad moja majka se zbog, kaže, blago vama, adventisti su mnogo dobri ljudi. Kaže, ja sam bila student psihologije u Beogradu i moja najbolja prijateljica je bila adventistkinja. Ja sam subotom odlazila u njihovu crkvu u Božidar Radžije. Ja sam naučila da treba čitati Bibliju i moju decu vaspitavam tome i čitam im Bibliju stalno. Ja sam posle primetio da se njena deca razlikuju od drugih, verovatno zbog ovog biblijskog uticaja. I kaže ona, nemojte da mislite da je to nešto loše. Ja ću sa vašim sinom porazgovarati. I ona ohrabri moju majku. I znate, moja majka se promeni, stvarno pod uticajem ove žene koja je počela da veruje. Ja dolazim kroz ove Gečevićke na razgovore i ona je bila anđeo gospodnji za mene. Ona me je tako hrabrila, ona meni kaže, u jednom trenutku me ona pita šta bi da upišem ja da studiram. Ja kažem, pa ekonomiju. Nisam ni pomislio teologija. Znate zašto nisam pomislio? Zato što je moj majci ovde ovako iskočila ta štitna žlezda od te silne sikiracije koju je imala sa mnom. I ona je meni prebacivala da sam ja kriv zbog toga. Znate, i onda sad ja razmišljam, pa neću oterati majku u grob, jer dovoljno da je ovo prihvatila, kamo li da budem sveštenik Adventističke crkve. A meni ova Gečevićka onako pita i kaže, pa si razmišljao možda o teologiji? I onda mi kaže, ti bi bio dobar za teologiju, vidiš, ti stvarno govoriš to što veruješ i vidiš da te ljudi slede. I onda me ona pita šta ja tako radim uveče pred spavanje, i onda joj se to jako dopalo, se molim, da promišljam o svom životu. Izgleda da je onda razgovarala sa mojom majkom. Jednog dana, ljudi, ja se spremam da upišem ekonomiju i počeo sam da čitam osnovi ekonomije, to je bilo za upis. Zamirišu palačinke iz kuhinje. Moja majka sprema palačinke, inače palačinke su moje omiljeno jelo, čisto da znate. I onako taj miris, znate, privlači. Ja odem u kuhinju i pitam majku je li gotovo, da mogu da namažem nekom palačinku. Ona kaže, da, sine, uzmi. Ja onako mažem i ona mene pita ovako, sine, jesi li spreman? Pa ja kažem, na šta misliš, majko? Pa jesi li spreman za fakultet? Ja kažem, pa nisam još uvek, ali evo, čitam sada, bit ću spreman za prijemni ispit. A ona meni kaže, jesi li ti spreman da upišeš teološki fakultet? Ja sam onako, znate, i onako se nasmejala, onako bedra. Pa ja kažem, ne znam, majka, kaže, jel bi ti volao da upišeš teološki fakultet? Ja njoj kažem, svim srcem, majka. Kaže, kada je prijemni ispit? Ja kažem, preskočio sam prvi rok, bio je nešto u maju, rano. Ali ima još? Kaže, mi imamo u septembru. Kaže, spremaj se. I moja majka me pušta na teologiju. I sećam se, ljudi, opet taj voz, ista ta železnička stanica, ali sada majka i ja zajedno. I onako ona mene grli, ja krećem za Beograd na teološki fakultet, oni odlaze za Italiju, znači svi su se iselili iz kuće, verovatno zbog sramote, i to moram da kažem, da je sramota doprinela tome, moram da budem iskren. I ona onako mene grli i počinje da plače i plače, ja kažem, majka, pa što plačeš? Pa kaže, sine, ja te danas gubim. Pa kažem, kako me gubiš, pa ti me dobijaš. Ne, ti ideš sada u manastir. I ona je stvarno mislila da ću ja biti neki monah. Ona, znate, uopšte ne zna šta znači biti adventista. I za kraj još jedna priča. I onda ću tu stati, možemo još. Nadam se da vas ovo hrabri. Znate, ja kad se vratim u ovo moje iskustvo životno, kako može da Bog nema, kako da ga nema? Koliko je Bog dobar i koliko brine o ljudima koji ga iskreno, otvorenog srca vole, kao što je rekao Miroslav. Znate, prošle puno godine, ja sam završio teološki fakultet i otišao za Englesku, studirao tamo, vratio se, postao sam vođa mladih u našoj uniji. Opasan po mlade, postaje vođa mladih, je li tako? Vođa mladih u našoj uniji i šta se dešava? U Kučevoj postoji jedan čovjek koji me naročito progonio, on je bio potpredsednik opštine i on je čak vladiku Ignjatija Braničevskog zvao da održi predavanje o adventistima zbog mene. Njegov sin je bio moj dobar prijatelj, Veljko. To je bio prvi čovek koga sam ja upoznao kada sam se doselio u Kučevu sa 7 godina.
ali on je zabranio svom sinu da se druži sa mnom. I sad, posle duže vremena, Veljko i ja obnavljamo kontakt. Veljko je u Italiji, moja majka je u Italiji i mi se viđamo tamo. I kreće naša priča, moram ovo da skratim, inače to je jako dugačka priča. I Veljko se vraća za Beograd i ja Veljku pomažem da nađe posao. Znate, vidite, to je crkva ljudi, da pomažemo jedan drugom, da se volimo. I onda ga smeštam na fakultet, ja sam u to vreme vodio naš fakultet, bio sam prodekan za nastavu na Teološkom fakultetu, to je bilo negde 2012. 2013. godine. I počinjem s Veljkom da proučavam biblijske teme i Veljko se krštava. Iz Kučeva. I jednog dana on donese odluku da ode za Kučevo, uhvati autobus iz Beograda i dođe do Požarevca i uđe u autobus, uđu dve osobe i vide njega i kažu, Veljko, nismo te dugo videli. Osobe iz Kučeva. I sednu tamo ispred Veljka i kreće priča. I pitaju Veljka, Veljko, pa šta ti radiš? Pa Veljko kaže, ja sam bio u Italiji. Kaže, evo me sada na Teološkom fakultetu i kaže, tamo je Grujičić, znate Grujičića iz Kučeva? I ova žena, kaže mi Veljko, na jedan put se onako skamenila. Kaže, Dragan Grujičić. Pa kaže, Veljko, ja sam njega ohrabrila da ode na Teološki fakultet. To je bila Gečevićka. Ljudi. A ja tu ženu stvarno nisam vidio godinama. Kaže, ja ne mogu da verujem. Kaže, da, i onda Veljko, znate, ispriča sve najbolje. A osoba do nje stoji, odnosno sedi i sve vreme ćuti. Znate ko je to bio? Direktor Šika, Matić, koji je oboleo od raka i koji je tada išao na neko zračenje. I on sluša priču o meni, posle 13 godina. Vidite kako je Bog veliki. Ljudi, šta možemo da naučimo iz ovoga? Znate, vredi je osloniti se na Gospoda. Ja sam dobio biblijski stih koji ću sad da vam kažem za kraj. Bori se u dobroj borbi vere. Muči se na večni život na koji si pozvan. I priznaćeš dobro priznanje pred mnogim svedocima. Hajde da u ovoj borbi vere ne posustanemo. Nije nam još mnogo ostalo. Hajde da iskoristimo ovo vreme da budemo crkva Isusa Hrista i da budemo ljudi koji su istrajni do kraja. Jer ko pobedi, blago njemu. Amin. Dođe profesor po marksizam kaj što učev na gradežno učilište i započnula i predava lekcije i vika, ova lekcija sakam da mi je naučite kako Oče naš. I сите ние почнахме да се смееме во класот, во оделението. А он си ја виде грешката што е направил и како сега да се извлече и прашува, а има ли некој кој што ја знае Оче наш? И сега другарите кои што ме познаваат, они сите се вртат према мене. А он разбра дека јас ја знам и Данило, ајде стани ти. Ја знаеш Оче наш, ја знам. Да ни ја кажеш, извинете наставниче, ама не е место да се каже Оче наш на ова место. И па добро, он почна да ми држи предавање сега како тоа не е за млади луѓе, тоа е за возрастни, тоа е кога ќе остариш и така слично, немој да си упропастиш кариера и што ја знам. И јас у тоа време ја читав онаа книга Современ човек и Библија. Знаете, таму во таа книга имаше некои примери за едни двајца научници кои што се расправале меѓусебно. Дали постои Бог или не постои Бог? Едниот бил креационист, другиот атеист. И јас го прашувам, наставниче, дали ќе ми дозволите да ви кажам еден пример? И он мене ми овозможува да кажам. И јас така го кажувам примерот со глобусот, ако за оние кои што не ја знаат таа приказка, да споделам.
се расправале многу време тие двајца научници во врска со постои Бог или не постои Бог. И во еден момент овој атеистата влегува во кабинетот на теистата, односно на креационистот, и гледа глобус на неговата маса, на неговото биро. И во релјеф изработен глобусот. И го прашува: колега, од каде ти е овој така убав глобус? А овој на мајтап му одговара: па сам постана. Па немој да се сега со мене шалиш, дај кажи ми од каде овој глобус? Па навистина сам постана. Ма добро, немој сега. Па добро, ти мене толку време се расправаме, постои Бог, не постои Бог. Ти мене ме убедуваш дека не постои Бог, а не можеш да веруваш дека оваа наша планета, односно овој глобус, сам настанал. А ме убедуваш дека нашата планета и се што е на незе настанало само по себе. И завршив јас со примерот, и задзвони звончето, професорот само го зема дневникот, вака, под мишки и низ врата. А другарите ми викаат: Данило, а можеш уште некоја приказка да ни кажеш и следниот пат? За да ни помине часот. Така да, за мене се најдобри проповеди тие кои што се лично искусени. Често пати ги слушаме со перса проповедите на Павел Гоја. Тие се исполнети со лични искуства. Што можам, браќи и сестри, да кажам? Осем да им благодарам на нашите гости, што дојдова и што не посетива, и ги поканувам и во друга прилика, кога ќе бидат овдека во Македонија, да не посетат и да се дружиме.